Danas je za mene možda najlepši dan u školskoj godini, kada maturanti završavaju odlaze iz naše škole. Evo sad dok pričam, osjećam se trenutka kada su tu došli, kada smo ih primili pre 4 godine, kako je vreme brzo prošlo. Bilo je to puno rada sa naše strane. Kada su došli, imali su 14-15 godina, trebalo je puno truda i oko obrazovanja i oko vaspitanja. Nas i nije bilo samo da ih obrazujemo, da od njih pravimo dobre ljude. I sretan sam kada sada vidim njih, kada delimo nagrade, kada izlaze naš škole nasmejani i ponosti, i mi ponosti, tako da... Bilo je oko 115 maturanta, od toga 37 sa odličnim uspehom. Pored toga, dodeljivali smo pohvalnice za nastavne i vannastavne aktivnosti, za učešće na republičkim takmičenjima. Mi republička takmičenja imamo iz ekonomskih predmeta, matematike, i sporta. Ovog puta smo ove školske godine osvojili 2. mesto na republičkom takmičenju u futsalu, ženski fudbal, i osvojila je naša učenica 3. mesto na knjižnoj olimpijadi. Posle toga imamo puno 4., 5., 6. mesta, tako da eto, mi smo zadovoljni. Kažem, kada ih sada vidimo i setimo se kako su bili pre 4 godine, vidimo da smo napravili veliki rezultat.